voz koji može da ide brzinom do 200 km na čas da je predat srpskoj železnici, osnivačica NUS-a i novinarka Sena Todorović objavila je na Twitteru kako ide taj voz, pošto do Novog Sada nema 200 km. Znači, tek što krene, a već mora da koči, da bi se zaustavio u Novom Sadu. Laičko pitanje, ali čekam stručni odgovor. Možete li da objasnite, gospođi Todorović, ovu matematiku? Au. Jel ste sigurni da ovo nije neki lažni nalog? Koliko ja znam, nije. Ne verujem da je moguće da neko postavi ovakvo pitanje. Pa ako idete 200 km na sat, dakle, kada idete pola sata, onda vam je potpuno jasno da bi razdaljina mogla da bude nešto manje od 100 km, morate na nekim mjestima da usporavate, idete do 200 km. Beograd, Novi Sad je nekih 80 i nešto km. Potpuno je jasno i potpuno je logično sve, ali... Dobro, ajmo... Mislim, ovo je neka šala, ne verujem, ja poznajem... Da li je šala ili ne, ali u svakom slučaju... Ja poznajem gospođu Todorović, ovo je toliko glupo da ne verujem da je moguće da ona to postavila. Očekujete li da svi izađu na izbore, da ne bude bojkota? Pa svi izlaze na izbore, ajte. Ubeđeni ste? Pa nije pitan da sam ja ubeđen, niti je to naročito važno. Mnogo ste govorili o tome... Nema vremena za gubljenje, ali ima neka pametnija tema. Da ne kažem pitanje, ali ima neka pametnija tema. Ne, samo mislim da ima neka pametnija tema. Nema vremena za gubljenje, ali ima neka pametnija tema. Da ne kažem pitanje, je li ima neka pametnija tema? Ne, samo mislim, je li ima neka pametnija tema? Mnogo se priča o tome da li vi imate svoje igrače u opoziciji. Sada je na tom spisku i Boško Obradović. Da li je on vaš igrač u opoziciji?